I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Digital Road. Danas ćemo se malo boriti u areni. I tu su sa mnom još neki ljudi. Kao na primjer Stefan Jukić, poznati na YouTubeu kao 1111. Igor Lekić, poznati na YouTubeu kao Igor Lekić. I Sara Lekić, poznatija kao, nećete kažem kako. Ajde, ja ću reći. Ali nemoj da se dereš, bako. Sara. Music. Eto, čuli ste? Ili niste? Pravo je pitanje to. Napišite u komentaru ako niste, ja ću vam odgovoriti. Šta? Šta ćeš? Pa govorit ću kako se zove. To ljudi koji bolje tebe. Koji ne pričaju. Oni koji ne pričaju. I evo ljudi, ako se... Dobio sam reward. Da. Dobio sam reward, to je tako dobro. Reci, like za Igora, komentar za Sara. Like za Igora, komentar za Saru. Mislite ko je pravu, ja ili Sara? Mislim da je si ti. Znači, Evo. Ljudi, like. Otvaram. Ima nešto... Dobro! Šta si dobio? To, dobio sam Bermona. To! Sad mogu da ga transformišem. Šta me briga. Kada ga vidimo, no? U onog, zaboravio sam u ime. Sad ću da se podsjetim. Bermon, Evolution. Joj da, nisam mu dao zvezdicu. Joj da, nisam mu dao zvezdicu. Kako, da, boost. Spust. Activation. Može. Još jedan activation. I sad imamo Bermona koji ima 3 zvezde. I možemo da ga evoluiramo. Jesmo li spremni? Go to challenge! Sad se borimo protiv ovog Digimona u kojeg će se Bermon pretvoriti. To je Grizzlymon, da, Grizzlymon se zove. Evo, Bermone! Udari ga! Joj, sviđam. I jesmo li spremni? Jesmo li? Evo ga! Tan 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 tan! Čan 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 čan. Jej, Grizzlymon! On je tako grizlast. Ili ovaj? I Kakumana dižemo na... Da li ćemo dići i Kakumana? E sada! Uzmimo task. Sad sam se setio. Shvatio sam nešto. Sam Flowermon je slabiji od Grizzlymona. To je tako... Jej, sad imamo Grizzlymona. Ja to mnogo volim imati Grizzlymona. Ali je Grizzlymon onako malo jak. I hoćemo da otvorimo, ajde, 10 da ih dobijemo. 10 za... Idemo ponovo.
Na slučajno onaj priključak, možeš da uključiš onaj USB u ovu tastaturu. I ponovo. Znaš da je ovdje bila prek tastatura uključena ovo. Sad ova uključena na USB. Ne mogu da pritisnem. I ponovo. Znaš ono što je bio onaj malo. Znam, Krug dva možda se ubaci. sjećam se, pa to je I ponovo. Ili? Ne znam, sve bitno je možda. Znaš ono malo. I ovo? Ovako izgleda. I jedna Ovako ima kriza. ulaz, s druge strane USB. Ovako. Ovo je dužno. Znači 5 na ovo. Konfirm. Reci da je s druge strane USB. A s jedne strane takav. Launch Carnival. Climb. Dobili smo nešto. I još jednu stvar. Tako dobro dobije stvar. Rnesar. Šta hoćeš da kažem? Music? Ne. I krećemo. Borimo se protiv ovog Gotamona. Tako ne beše sve. Idemo u atak! Haja, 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 haja. Je ovo? Specijalni skill. Nema. To kaže da je sve. Imaš neku igricu? Nema. Još jak za Rnesarom. Nisi meni. Ode nam Stingman. Ovo će biti teško sad. Ovo je mnogo jak Digimon. Kek se svetu nikom. Ne, Gotama ne. Sram te bilo. Ja, i ti sram te bilo. Ajde sad, prži. Ne. Ne. Zašto? Zašto? Ti si jak. Napad! Nije nešto. Ali tvoj napad je možda malo bolji. Ili ipak ne. Koliko vi skidate? 3000. Ozbiljno. Koliko li sad? Jej, Leoman je živ. To sam od uvek sanja.
gotovo mi pre. Gledamo mi još. Gotovo. Sad će ova ništa da uradi. Sad će nešto. Nisam to hteo. I to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjela. I samo otvaramo jedan za kraj. I dobio sam Leomon Shark. To mi treba. I to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjela. I pozdrav.